Komponenta NATO pakta o kojoj se u Srbiji, čini mi se, jako malo zna, jeste upravo reagovanje u vanrednim situacijama i taj koordinacioni centar koji postoji 20 godina. I to je iz našeg ugla više nego korisno i dobro. Sjajno je bilo juče videti pripadnike službi za spašavanje iz 38 zemalja. To su pre svega divna i druženja, ali se puno toga i nauči. I uče svi od svakoga i to je negde najlepše u samoj vežbi. Šta mi učimo? Šta je ono, negde je navedeno da je cilj ove vežbe da pokaže i snagu, ali i slabosti u tom sektoru i šta je ono što ste vi, na primjer, uočili kao našu prednost i kao našu manu u odnosu na druge zemlje? Svakako tehničko-tehnološke, taj segment vežbe i ono što smo imali prilike da vidimo od, ajde da kažem, velikih država koje su svoju opremu i donele i koje stavile u funkciju vežbe je nešto na čemu mi u Srbiji, nažalost, moramo još puno da radimo. Ali s druge strane, nemam neki osjećaj da u pogledu znanja koje naši pripadnici sektora imaju zaostajemo za drugim. I to me negde zaista čini ponosnim. Videli ste juče ovu pokaznu vežbu, tehnička intervencija u saobraćaju, jedna od najtežih, ajde da kažem, i psihički, ako hoćete, i za te momke nije to lako. Seći vozilo, vaditi povređene ljude i sve. Sjajno su to uradili. Zaista sjajno i dobili su pohvale od svih učesnika vežbe. Dakle, imamo srce, imamo znanje, treba još mnogo više da se radi na tom tehničkom opremanju i kadrovskom jačanju. A šta je na vas negde ostavilo tog prvog dana vežbe najveći utisak, najsnažniji? Najlepše, uvek je najlepše to postrojavanje i kad vidite da svi dišu kao jedan i razmišljaju kao jedan, 38 zemalja, ponavljam, u pitanju oko 2000 učesnika, to je najlepše zapravo što jeste lepota ovog posla je ta humana nota, znate. Tu se ne bavite ratovima, sukobima, ovde se bavite spasavanjem ljudskih života i to je negde lepo. Pa kad vidite još okupljene ljude iz 38 zemalja sa istim ciljem, onda vam bude srce puno. Sad kada generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg kaže da je ovo najveća vežba NATO-a ove vrste, pretpostavljam, da na to misli i koju je NATO ikada organizovao, kako to da razumemo zašto baš u Srbiji? Evo, inače je tendencija da se ovim državama bivše Jugoslavije te vežbe realizuju. Bila je Ukrajina 2014. Posle toga Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Srbija je ove godine domaćin. Iskreno da vam budem, i za nas je bilo iznenađenje toliki broj prijavljenih učesnika, toliki broj zemalja. Je nešto što zaista se ovako negde nije ni očekivalo u samom početku. Ali s druge strane smo ponosni. Znači, pokazujemo i kao država i kao ministarstvo i kao služba da možemo ovakve događaje da organizujemo i ono što su prve reakcije, zaista su svi prezadovoljni kako to izgleda. Ali, da kažem, sačekamo do četvrtka da se sve završi i da prođe vežbe. Što ćemo još vidjeti do četvrtka? Da, sad se vežbe organizuju na ovim lokalitetima i u Aranđelovcu i u okolini Mladenovca i tu su vežbe, znači, hemijskih akcidenata, pružanja medicinske pomoći, spašavanje iz poplava. Dakle, timovi koji su juče bili postoreni imaju i, da kažem, razigravaju sve te neke scenarije uz podršku, tehničko-tehnološku podršku i sve ono što čini sastavni deo vežbe. Tako da, ubeđen se će biti dobro. Da, i sad još samo na kraju da negde sumiramo kako ste vi zadovoljni rezultatima rada sektora za vanredne situacije ove godine. Čini mi se da ste negde izjavili da su vatrogasni spasioci spasili oko 1000 ljudi od početka ove godine. Ja sad u oktobru, da vam kažem da je ovo bila jedna od mirnijih godina, to neko bi rekao sačekaj do decembra, pa onda pričaj. Ali zaista nismo imali smo neke loše najave za mart mesec, za Dunav i Savu, nije došlo do te realizacije. Kao što vidite, leto se pomerilo, potpuno je izašlo, iščašeno bilo, da tako kažem, šumskih požara nije bilo. S druge strane, nama to dobro dođe. Znači, mi smo prošle godine krenuli jedno posle dugog niza godina, 11 godina, usudio se, kaže, ozbiljno opremanje ove službe. I nama je svaki mesec bez nekih ozbiljnijih, velikih intervencija dobro dođe, dok sva ta oprema, vozila koja se nabavljaju, sve to što su ministarstvo zaista radi jako temeljno i čije rezultate ćemo videti prilično brzo. Evo, prvi kontingent vozila je podeljen, stižu uniforme, ide drugi, ide treći, ide četvrti, idu te stvari jako dobro. Znači, što više meseci bez nekih velikih događaja za nas je dobro. Dogod se ne opremimo. Nažalost, da, ja sam rekla 1000 ste rekli, to je tačan broj, ali tako? Da, spaseno ljudi, ali nažalost, naravno, ne mogu svi da budu spaseni. Imali smo ovaj požar sa tragičnim ishodom u Novom Pazaru pre nekoliko dana. Da li
li je sasvim sigurno utvrđeno da je razlog što se dogodio takav tragičan ishod to što požar nije prijavljen na vreme? Definitivno je to utvrđeno da je kasna dojava jedan od razloga. Ono što smo, prosto želili smo da izađemo u susreti ljudima iz lokalne samouprave. Imali sastanak sa gradonačelnikom i sa predsjednicom Skupštine. Znači, ajde da proverimo sve ono što je utisak pojedinaca koji su posmatrali intervenciju. Nema ovde razloga da je bilo šta neko krije i gura po tepih. Ali s druge strane ne možete da preuzmete odgovornost i da kažete da ljudi nisu uradili posao ako ga jesu uradili maksimalno koliko su mogli. I to je ono, i to će se danas, ja mislim, okončati izrada tog izveštaja i bit će upućena i čelnicima lokalne samouprave. Ono što sam ja i na sastanku s njima rekao, njih očekuje dodatno opremanje. Ovaj događaj, nažalost, koincidirao potpuno, hajde da kažem, nema veze događaj sa onim što je planirano da se uradi kad je opremanje službe u Novom Pazaru u pitanju. Znači, do kraja oktobra jedno vozilo, u februaru drugo vozilo i to je otprilike ono što u ovom kratkoročnom periodu možemo da uradimo. I negde, ako možemo da kažemo, savjet za sve ljude, zovite odmah, istog trenutka. Posljednjih mjesec i po do dva, u velikom broju slučajeva ljudi oklevaju da prijave požar, misleći da sami mogu da ga saniraju. I tu nastaju i smrtne posljedice i nastaju teške povrede. Nema razloga, prosto zovite. A u Pazaru je jedinica stigla za 6 minuta, dakle da je požar bio, a minimum je pola sata, ako ne i jače od njegovog izbijanja prošlo, sigurno bi bilo bolje.